Jedan desetogodišnji dečak iz Zemuna je pobedio najtežu bolest kada je imao samo 2 godine. On danas ima velike planove. Da obnovi dedin ranč, da postane domaćin i da se oženi u 18. godini. Pati sa strane, kao ja. Zato je Matija pozvao serijal Moja dedovina. Poštovani građani, hvala vam što ste se okupili u ovakvom broju. Radit ćemo danas u četvorkama. Da bi dvoje moglo da radi, dvoje da odmara, da gleda i obrne. Ajde, čisti Matija, nemoj da gledaš. Hoćeš da se ženiš ili nećeš? Petak u 21. na prvom.